Mene svi zovu Adice Ladoni iz nekog, ne znam, milja. Sad baš malo. Dobro. Bio je vikend, najnormalnije sam ustala. Otišla s mamom i tetkom vani. Čitav dan sam imala grč u lijevoj nozi. I sjećam se da sam stalno istezala nogu. Došla kući, ručala i okrenula se prema mami. I ja sam rekla mami, mama, ja tebe ne vidim. I pala sam. Usta su mi se okrenula skroz. Hitna je došla, otišli smo na KUM. Rečeno mi je da moram leći u bolnicu pod hitno. Šefica odjeljenja me tražila. I rekla je kao, Ada, pozitivni ste na tip 2. Ja šta je tip 2? Tip 2 je multipla skleroza. Rekla sam, okej, ne. Rekao, ja idem na kardiologiju, vi ste uzeli, slučajno ste zamijenili moj nalaz nekim, ne, rekao. Ona mene govori kao Aca, rekao, ne, vidjela sam šta ta bolest radi. Vidjela sam određene ljude kojima skidam kapu svaki dan, ali ne, ja to ne mogu imati, znači ne. Onda je upala moj magnet, vidiš da imaš mozak, imaš kičmenu moždinu i ovo su lezije. To su ožiljci na mozgu. Ja sam rekla, ma bježi, ma jok. Jednostavno nisam bila izlaza. Nisam. Samo sam bila jako umorna od svega. Jako umorna. Nekako neko vrijeme je bilo potrebno. I onda sam krenula ponovo na CrossFit. I krenula aktivno na psihoterapiju. To su prve dvije stvari koje sam poduzela. Zašto sam se ipak odlučila? Mog brata. Najviše zbog njega. Ne vjerujem da bi mogao da zamisli život u kom mene nema. Hajde, probat ću radi njega, jer on će sutra imat možda samo mene i ja njega na ovom svijetu. Najbitnije od svega na psihoterapiji jeste što sam se vratila sebi. Jer sam jako dugo vremena i dugo godina nekako bila izgubljena. I stojim iza toga da ti najgori trenuci su me danas napravili da budem najbolja verzija sebi. Godinu i pol intenzivno radim svaki dan. Od momenta nepokretnosti do danas popijela sam se na vrh bijele stijene, Ferratum. Testirala svoj balans tako. Podgla sam 50 kila debel. Uradila sam wall walk. Dobila sam promociju na poslu. Bavim se marketingom. Imam priliku da učim od fantastičnih ljudi. I to me čini tako sretno. Toliko divnih ljudi novi sam upoznala. I zahvalna sam na prilici da ja mogu svoje iskustvo prenijeti.
tiče CrossFita, za mene je to postalo nešto što me tjera da budem bolja. Trud, upornost i vjera u sebi. To je CrossFit za mene danas. Moj neki mir i motivator. Mislim da i svi ljudi koji se bore s nečim radi ono što i ja radim. Pravi izbor da se bori. Pravi izbor da ustane, pravi izbor da se sredi, ode na posao, komunicira s drugim ljudima, da nauči nešto novo, da ode na trening, da bude s prijateljima. To su svakodnevni izbori. Mislim da ima 2 godine kako Ada ima dijagnozu MS-a. Stvari kroz koje je prošla su daleko od bilo čega što mislim bilo ko može zamisliti. Stvar koja je mene onako, i koja za mene generalno opisuje Adu je kad mi je ispričala da je zbog tih lezija u mozgu koje su nastale MS-om izgubila mogućnost da piše desnom rukom, a dešnjak je. Znači, sad sam se nežila. Sama je sebe naučila da piše lijevom rukom. Tako da Ada danas piše lijevom rukom. Bilo je dana kad je Ada ovdje došla šepajući na jednoj nozi, ali je došla. I tad radimo gornji dio tijela, radimo nešto drugo i bilo je dana kad bi ja odradila sadom trening i ja sam taj dan došla u teretanu i ono kao jao, meni se baš ne trenira danas. I onda Ada dođe bez mogućnosti da kontroliše svoju lijevu nogu i odtrenira i odradimo super trening. I ja kažem, kad Ada može, možeš i ti. I mislim da je to jedna vrijednost koju Ada svim ljudima ovdje koji je znaju, nikad nije došla da nije nasmijana, nikad nije došla da nije imala lijepu riječ za nekoga, nikad nije došla da ne podrži nekoga. I mislim da je to jedna vrijednost koju mi ovdje imamo koja se ne može opisati ničim. A ja lično mislim da je rad sadom jedna od najboljih stvari koje mi se desilo u životu. Prelijepo je kada svako radi na sebi, kada pozna sebi, kada kaže ok, ovo sam ja, ovo su mi mane, na ovom trebam raditi bolje. Ja želim da ljudi više pričaju o onome što jesu, da budu više otvoreni, da budu svoji. Želim da ljudi koji se nađu u nekoj situaciji koja ne mora biti vezana za zdravlje, da ako vide mene i ono što sam ja postigla u 1,5 godina, da ih ohrabri. Nema ne mogu. Nema ne mogu u poslu, u odnosima, u svemu. Nema. Postoji želim ili ne želim. Ja vjerujem u to da ako ti je želja dovoljno jaka, onda možeš sve što hoćeš.